Zdravo ljudići, čao čao, nadam se da ste mi dobro. Hvala vam za sve divne poruke za prethodna videa. Evo ga video i tema koja je vrlo ozbiljna. Video i tema o kojoj želim da razgovaramo već neko vreme, ali sam htjela da obradimo prvo neke prethodne teme koje bi mogle da prethode ovako jednoj velikoj i ozbiljnoj temi i htjela sam negdje prvo da pokušam da vam dam neke smjernice kako da upoznate sebe, kako da krenete da radite na sebi i da vam kao i uvijek na svom primjeru pokažem da se apsolutno sve može i da ma kakve da nam je trenutna situacija, do nas je kako ćemo iskoristiti i kako ćemo je prosto doživjeti i razumjeti. I da kad nas nešto boli, psihički, fizički, emotivno, da je to potpuno u redu. Vidjet ćete već po naslovu da je današnja tema suicidnost i suicidne misli. Jedna od vrlo, vrlo ozbiljnih tema svuda u svijetu, naravno i na našim prostorima, ali nekako smatram da je još uvijek kod nas tema nije mi dobro i tema psihički se ne osjećam dobro i stabilno, nije još uvijek nekako otvorena, da tako kažem, za široke narodne mase i nije nešto u čemu smo dobri ili bar u čemu smo dovoljno dobri da smo naučeni da možemo da se otvorimo drugoj osobi, da je u redu da budemo, neću reći slabi jer to nije slabost. Pomoći sebi, otkriti da ti treba pomoć, priznati i pomoći sebi ili zatražiti pomoć od nekoga ako već vidimo da nam nije dobro, samo ću malo da pomerim kameru i sebe, izvinjavam se. Ako već vidimo da nam nije dobro, to nije slabost, to je definicija hrabrosti. Definicija da preuzmemo stvar u svoje ruke i potražimo pomoć. Kao i u svim drugim temama i u svim drugim videima, ja ću vam i ovaj put pričati iz svog sopstvenog iskustva. Mnogo bih voljela da podelite vaše iskustvo sa mnom ispod videa ili privatno, naravno na Instagramu, što se negdje većina vas mi kaže da vam je lakše da tako ostanete anonimni i to je potpuno u redu. Ja ću vam reći da sam prvi put bila suicidna u osnovnoj školi. Majka je pokojna, još bila živa. To sam vam pričala u onom videu o lepoti fizičkoj, kada su me deca godinama brutalno, ajde kažem, psihički maltretirala na osnovu maljavosti. I zvali su me Brka i bukvalno sam imala strah i odbojnost i noćne more da idem u školu i nisam željela da idem ni u muzičku školu, ni u osnovnu školu, ni nigde otprilike. Imala sam odbojnost, strah i neku tešku, tešku, neko crnilo sam bukvalno osjećala u sebi, tugu kada bih trebala da izađem na ulicu, stidala sam se svega, šta god da obučem, činilo mi se da nije bilo dovoljno lepo, kakva god da mi je kosa ili bilo šta drugo, nekako sam smatrala da ne izgledam po tim standardima i to mi je negdje bio epitet, to jest to mi je negdje bila etiketa. Sećam se da sam tada, znači kao jako mala, od već od nekih 10 godina, vrlo ozbiljno razmišljala kako oduzeti sebi život i dva puta sam bila čak napisala tati oproštajno pismo i zaista mi je to izuzetno teško padalo jer su to godine kada jednostavno samo želite da se družite, samo želite da se smijete, samo želite da budete kao druga deca i da prosto nekako da vam neko pruži ruku prijateljstva i prosto da vas prihvati. Nakon toga desilo se u bolnici kada sam operisala kičmu, to sam pričala u jednom od prethodnih videa, rekla sam vam u tom videu, ima još jedna anegdota koju ću vam ispričati, evo je sada. Taj pokušaj nije bio klasičan pokušaj, sad ću sebi da oduzmem život. To je bilo nakon što sam iz šok sobe premeštena u poluintenzivnu negu, gde su mi drenovi i dalje bili u rani, malte ne, znači unutar rane, koji su isisavali tu staru krv i ja sam ležala na rani od skoro 50 cm
I užasni su bili bolovi. Ja sam tada imala 13,5 godina i dobila sam jednu trećinu terapije koja je namenjena odraslima protiv bolova. I to zaista meni nije rešavalo gotovo nikakvu moju situaciju trenutno bolova koji su, ja to ne mogu zaista rečima da opišem, gde ležite na otvorenoj rani preko celih leđa i to su takvi bolovi da ne znam, zaista, meni se od tada i od onog čuvenog rimskog razvlačenja, meni se prag boli jako povećao i nekako nakon toga dugi niz godina činilo mi se da neko može da me, ne znam, mlatne daskom po glavi, da ja to ne bih osetila. Tada sam samo želela da bol prestane. I vratit ćemo se na ovu rečenicu. Tada sam samo želela da, to je bilo nakon one situacije sa onom medicinskom sestrom, vidjet ću da vam nakon ovog videa stavim link tog videa da pogledate i taj pa onda ovaj. I imala sam nekako i duševni i emotivni i fizički bol u tom trenutku, ali sam najviše želela da mi fizički bol u tom trenutku nestane i nisam razmišljala o posljedicama. Jedino što je u mojoj glavi tada bilo, kao 13-godišnjeg deteta, samo želim da prestane da me boli. Ležali smo nas 11 u sobi i sećam se da je bila neka baka pored mene. Mislim, ona je tada za mene bila baka, ne sećam se koliko je imala godina, koja je imala, pošto su odrasle osobe imale pravo da imaju svoje privatne tablete protiv bolova, da povremeno uzmu dozu kada im doza koja se dobije u bolnici kroz tablete i infuzije nije dovoljna. Baka je imala, ja se sad ne sećam tačno kako se to, mislim da se zovu trodoni, imala je brufena. E sad, pazite sad kako telo reaguje, a ja sam vam u tom prošlom videu gde sam vam pričala o ovom iskustvu u bolnici rekla da ja nisam mogla da se mrdam 8 dana. Znači ja glavu nisam mogla da mrdam 8 dana. Ja sam tada uspela, snagom volje koja više nije mogla da podnese fizički bol, a nisam uspela, pošto su mnogi ljudi, to jest mnoga deca se onesveste od boli. A ja nisam, znači ono, bila sam svesna i sve. Ja sam, znači, uspela da pružim ruku skroz do njene natkasne. To vam je onaj kao mali stočić sa fiokicom koji stoji pored bolničkog kreveta. Da otvorim levom rukom, ja sam dešnjak, levom rukom ne znam ništa da uradim. Da otvorim obe kutije tableta i da uzmem i da progutam nekoliko, ne znam koliko ih je bilo i ne znam šta sam tačno popila. Ono što se dalje desilo bilo je, to je bilo recimo posle vizite, kao na primjer danas posle vizite, recimo oko 3. Ja sam ceo taj dan prespavala, celu sledeću noć sam prespavala i na kraju kad je tata sledećeg dana u jedan došao u posetu, sestra su mu rekli da ne znaju šta se desilo, i u to jutro su mi uzeli krv i onda su došle analize krvi i našli su mi to sve povećano. Sad se ja u to ne razumem. Koja farmaceut može slobodno da mi napiše u komentaru da mi objasni. To se već vidi u krvi. I ja sećam da je tata jako bio besan na mene, da je došao moj doktor, da je došao anesteziolog, da je došla glavna sestra, pola odeljenja se okupilo oko moga kreveta i jako su me iskritikovali i bili su mi odvojili su me bukvalno od drugih ljudi pored mene na dovoljno razdaljenu gde ne mogu da dohvatim ničiji sto, ničiju fioku. I ja se sećam da sam bila jako mamorna, ali se sećam da sam toliko bila odmorna, jer ja sam zaista, ja to ja mislim već bio recimo četvrti ili peti dan i peta noć bez minuta sna, bukvalno onako, ne znam, u Srbiji mi kažemo jecaj, bukvalno ječiš od bola. To je otprilike takva situacija, bila peti dan gde vam je već pomućenje uma i otprilike ne znate više šta radite. Tada zaista sam mogla. I zaista su mi lekari rekli da sam recimo uzela još nekoliko tableta više uz svu moju dozu medikamenata koju sam primala tada kao sveže operisana devojčica koja je sveže operisala kičmu, mogla je zaista da bude kobno. Tata je bio ekstremno ljut na mene i lekari svi oko mene, ali tada sam, eto, odmah sad kad se u stvari setim, kada se vratim u taj period, mogu odmah da primetim da niko nije, bar nemam sećanje, tata verovatno jeste malo, ali niko nije od lekara, na primer, porazgovarao sa mnom malo dublje da
Na primjer, mi tamo nismo imali psihologa s kojim bi razgovarali, osim pred operaciju. Onda pred operaciju pričate sa psihologom koliko vas je strah i slične stvari, da vide kako će i šta će da prođe. Jer prosto nekim ljudima je otkazana operacija uz veliku dozu straha, jer im onda otkucaju i srce, nisu dobri i mogu dobiju aritmije i povećan krvni pritisak i slično. Mene niko tada nije, što se kaže, seo sa mnom i rekao, ajde da pričamo, desilo ti se ogromna trauma. Pre 2 godine ti je majka umrla, taj isti dan se desilo s tom, to jest noć, se desilo s tom sestrom što se desilo. Jasno mi je da si u boli. I ovaj vam primjer dajem da bih se nadovezala sada na treći primjer, a to je pre 2 godine u Beogradu, kad su me izbacili, to jest, evo koristim taj termin, izbacili, jer sam se ja tako osjećala, kada sam morala da izađem iz Norveške zato što nisam dobila bračnu vizu, nisam dobila papire i morala sam da izađem iz Norveške. To se sve desilo u roku 48 sati, bukvalno smo morali da se organizujemo i da izađem iz zemlje. Prvo su bili rekli da moram da izađem na 48 sati, a onda kad sam već izašla iz zemlje sa samo jednim rancem na leđima, pozvali su moga supruga i rekli mu da ne mogu da se vratim u zemlju naredna 3 meseca. Tako da je to bio ogroman, ogroman, ogroman emotivni, psihički šok za mene i za moga supruga. I usled velikog broja ljudi sa strane, koji su mi svakodnevno i zaista najbolje namere, i ovo sam 100% sigurna, iz sopstvenog straha, iz sopstvenih uverenja, svakodnevno govorili šta ćeš ako te i on ostavi, šta ćeš ako te i on ostavi, šta da radiš ako te i on ostavi. A zašto i on? Zato što je mene bivši momak, isto Norvežanin, ostavio tako preko noći. Tu priču svi vi koji ste gledali moja bilo koja skoro prethodna videa znate. Meni se zaista jedno mjesec dana to sve jako kupilo, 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 iako sam negde u dubini duše znala da mene moj suprug, pogotovo tako na cedilu, me nikad ne bi ostavio, ali nekako tada sam zaista bila potpuno druga osoba i tada sam bila neko koji je smatrao tuđe mišljenje jako merodavnim, pogotovo mišljenje recimo nekih članova porodice i bliskih ljudi oko sebe kojima sam verovala, za koje sam smatrala da su stariji, pametniji, iskusniji, da negde nekako više znaju o životu. I prvih mjesec dana sam provela u Prijepolju jer nismo imali dovoljno novca da iznajmimo stan u Beogradu. I onda sam poslednja je, da kažemo, ta 3 meseca koliko sam morala da budem u Srbiji. Poslednje 2 meseca smo iznajmili stan u Beogradu i sve je bilo odlično. Kada s ove tačke gledišta pogledam, ja tada nisam bila u Srbiji godinu dana pre toga jer sam čekala papire. U Norveškoj ne sme se putuje, to jest da se izlazi iz zemlje dok se čekaju papiri. Tada već, posle tog prvog meseca malo mučenja, već smo tada imali dovoljno novca. Iznajmili smo bili veliki stan na Crvenom krstu. Muž je dolazio kad god je mogao da budemo zajedno. Imala sam dovoljno novca, više nego ikada kada sam bila u Srbiji, da odem gde hoću, da kupim šta hoću, da jedem šta hoću. Ali ja sam toliko bila uplašena, vođena uverenjem da mene, ako on tada u tom trenutku ostavi, da je moj život završen. Nisam znala šta dalje, nismo znali još uvek u tom trenutku da li ponovo da apliciramo za norveške papire i onda ponovo plaćamo svu tu sumu i ponovo sam maltene zatvorenik godinu dana i šta ako mi ponovo odbiju. I nekako bilo je toliko mnogo pitanja bez odgovora koji su mi stvarali duševni i emotivni bol. Ovo vam je jedan od primjera gde možete da imate sav novac sveta, ali prosto neki drugi životni izazovi vam se poklope i imate bukvalno neizvesnost sutrašnjice. E sad, zašto je to meni tada bio ogroman izazov? Prvo, jer sam imala uverenje da ne vredim bez muškarca. Drugo, jer sam imala uverenje da je Srbija zemlja iz koje trebam da pobegnem, iz koje već 2 godine pre toga sam bežala. Desio se taj posao koji sam tamo radila, pa se desio bivši, pa sam se udala i s čovjekom sa koga volim, pa evo i sad mi se ponovo desio taj maler da su me odbili za papire. I osjećala sam se onako kao da me neko prokleo i kao da nikad neću biti srećna. I ja se samo sećam da se meni to osjećanje gomilalo i da sam uvek imala te uspone i padove kad god bi moj muž bio u Beogradu, da bi mi bilo prelepo,
ali da negdje u dubini duše sam osjećala tu neku kao tamniju stranu. A on kad nije tu, da bih znala da ostajem po cijeli dan u tom stanu i da plačem i da ne znam šta ću sa sobom. Reći ću vam samo da su suicidne misli krenulo da mi se javljaju iz tog emotivnog i psihičkog bola. Reći ću vam da ukoliko bilo ko od vas ko ovo sad gleda je prošao kroz to ili pogotovo ako prolazi sada, moram da vam kažem da je to apsolutno normalno. Da nekada prosto nismo sklopljeni kao ljudska bića da lagano možemo da podnesemo teret izazova koji je trenutno u našem životu. Da smo naučeni da je odgovorno i da je moranje da brinemo. Da ako smo naučeni da je zemlja Srbija, Crna Gora, Bosna, bilo koja zemlja našeg okruženja, našeg regiona, zemlja u kojoj ne može da se živi, u kojoj su male plate, u kojoj su loši ljudi, u kojoj prosto nema perspektive, iz nje mora se pobeći. Ukoliko se desi da se ne snađemo usled bilo kakvih okolnosti ovih mojih ili bilo kojih vaših, pa je moralo da se desi da se vratimo na neku početnu stanicu, da je potpuno normalno da nam jednostavno psiha i da nam duša, emocija reaguju na određeni način. Reći ću vam da, evo, bukvalno ću vam preći na stvar. Desilo se jedno veče da sam ja izašla iz stana i krenula na most, a uopšte toga nisam bila svesna. I malo me onako drmaju emocije kad pričam o ovome, zato što retko ko zna za ovu priču, čak ni moji najbliži. Ja se samo sjećam sljedećeg, da sam taj cijel dan bila jako loše, da ni sa kim nisam pričala o tome. Da sam cijel taj period bila jako loša i da pričala sam ja sa svojim mužem, ono, da sam tužna i da, ali nikad nisam konkretno bilo šta rekla vezano za koliko sam ja u stvari loša i kakve mi se misli javljaju u glavi. Da pored živog oca i dvojice braće nisam nikada rekla javljaju mi se takve i takve misli i prosto imam osjećaj da mi trenutno život ne vredi i da ako se neke stvari ne ispune u budućnosti, smatram da je moj život završen, da nema svrhu. Sjećam se samo da sam se probudila sirenom auta na sred ulice, na jednoj velikoj raskrsnici na Voždovcu i da uopšte nisam znala kako sam tu došla i gdje sam krenula. Onda sam se sklonila s ulice, sela sam na neke klupe koje su bile pored, ispred jednog velikog supervera. I tresla sam se, nisam znala šta se desilo, počela sam da plačem. I čula sam, mislim da sam se naglas pitala gde sam i šta ja ovdje radim. I bukvalno sam čula odgovor sebe same u glavi, krenula si na most. U prvom trenutku nisam razumela najbolje šta taj glas meni pokušava da kaže i kakav most i o čemu se ovdje radi, ali su me onako prošla mi ona neka iskonska jeza, zaista mi se ceo organizam nekako pobunio i uzbudio u tom lošem kontekstu i nisam još uvijek na svesnom nivou u sebi htjela da priznam šta se tu u stvari desilo, ali nekako duša mi je znala i ceo organizam, počela da mi boli stomak, počela da mi boli glava, počela sam se tresem i nekontrolisano da plačem. Znači one suze koje ne jecaju, o kome sam pričala malo pre, nego one suze kao ovako što padnu, kao stuša kad krene voda da pada. Sjećam se da sam pozvala jednog drugara tada za kog sam znala da vozi i koji nije živio daleko da dođe po mene. On je došao po mene i malte ne me uneo u kola. Nisam bila daleko od stana, možda 3-4 minuta vožnje. I on mi je rekao da sam izgledala kao, on je mislio da mi je ne daj Bože neku u najbližoj porodici preminuo. Naravno da mi je pitao šta ti je, je li sve u redu s tvojima i šta se dešava. Ja sam rekla da je sve u redu i da tipa samo hoću da uđem u stan. I on se ponudio da me isprati, pošto je to zgrada sa 4 sprata, ja sam bila na 4. spratu. Ja sam rekla da ne, da je super samo da me doveze od stana i da me gleda. Sjećam se da sam bila rekla gledaj me dok ne uđem, ostani još par minuta i ako me nema, možeš da ideš. Ušla sam u stan, sela sam na sofu i sela i rekla sebi ok. Prestala sam da plačem i rekla sam sebi ajde da vidim šta se ovdje zaista desilo. Jednostavno sam sebi priznala da sam ja krenula sam lijepo na most. I sjećam se da se dobro isplakala i zaista vam od srca predlažem kad vam se plače, plačite.
zato što su nam suze lekovite i zato što nam suze izbacuju sve te toksine koje imamo u organizmu i ne samo znoj i ne samo urin i ne samo nama ženama naši ciklusi da izbacuju ono fizički što smo unali u sebe što ne valja. Suze nam izbacuju ono što je u istoj meri bitno, ako ne i bitnije nekad za organizam, a to je ono nagomilano psihološko i emotivno smeće. I sećam se da sam se isplakala do pola noći i rekla sam sebi, ok, sad ću da sednem sama sa sobom i da odgovorim sebi na pitanje da li ti želiš da živiš. I došla sam do zaključka da želim. I to je bio dan kad sam odlučila da ću da krenem da radim na sebi. To je bio dan kad sam rekla, ok, sve u što sam do sad verovala, ono kako sam sebe ocenjivala, ono kako sam sebe doživljavala, ona životna uverenja, ajde da vam pretočim to u životni motivi, životna razmišljanja, u životna verovanja na neku temu, konkretno tada životna razmišljanja i verovanja po pitanju mene same su me dovela do ruba samoubistva. Izgovorila sam to naglas i kako sam izgovorila to naglas, rekla sam sebi, nekako kao da mi je prvi trenutak mi je bila jaka težina ovako tu u stomaku, u stvari ovde u grudima pa dole na stomaku, a onda nekako kao da mi je pola te težine otišlo, kako sam priznala sebi kako se osjećam, kako sam prihvatila da ok, to i to se desilo, hvala Bogu. Sjećam se da sam bila ekstremno srećna što sam se probudila na vrijeme i sjećam se da sam bila ekstremno sad mogu da kažem zahvalna, tad nisam znala tačno kako se osjećam, ali osjećala sam se kao da dugujem nešto tom čoveku koji mi je svirao na ulici, koji me za malo nije udario kolima i koji me, ajde kažem, osvijestio iz cijelog tog bunila. To je bilo veče kada sam prvi put pogledala vide Ane Bučević. To je bilo veče kada sam na internetu kucala da čitam malo o suicidnim mislima, kada sam počela da istražujem malo kako čovjek da promijeni svoj život i to je bukvalno bio jedan od zaista mojih najvećih blagoslova, iako je sad bukvalno teško da to izgovorim kad se toga setim. Ali je zaista jedan od većih blagoslova zato što me je onako opalio mi je dobar šamar, bukvalno egzistencionalni šamar. I sećam se da sam to večer sebi rekla, ok, nisam cijelu noć spavala, mužu sam rekla da idem da spavam, ugasila sam telefon, sve, bila sam bukvalno sama sa sobom i rekla sam sebi, ok, ove noći nikom neću da pričam, jer sam naravno tada smatrala da je to ogromna sramota. I od sad ćemo da okrenemo, mislim da se kaže, vodenicu na drugu stranu, negde kod nas u Srbiji. Ne, okrenut ću vodu na svoju vodenicu, setila sam se. I tada je zaista počeo moj drugi život, ja zaista to mogu da kažem. Mislim da je tačno u stvari, evo vidite, nikad ništa nije slučajno. Da, sada je kraj juna, to je bio negde sredina juna, tako da ovo je kraj juna kad vam ja snimam moje video, vjerojatno ću ga postaviti negde u julu, jer kao što sam vam najavila na Instagramu, tata mi dolazi danas, idem po njega na aerodrom za 40 minuta i snimam vam nekoliko videa da bih mogla da vam postavljam u toku jula. To je bila znači sredina juna, sada je pred kraj juna, tako da sve to ima svoje, tačno 2 godine od tada i dve najbolje godine moga života kad mi se život promijenio za 180 stepeni, kad su se moje uverenje, moje samopouzdanje i sve ono ko ja jesam, moj psihofizičko-hemijski sastav organizma mi se promijenio za 180 stepeni. I želim svima vama koji u ovom trenutku sada prolazite kroz slične periode, koji imate rečenicu u glavi, želim samo da ova bol prođe. Da mi poverujete barem na trenutak. Jer to je ono kada sam ja kasnije analizirala svoje misli od ranog detinjstva do tog momenta od 2 godine. Mi ne želimo da umremo i molim vas, saslušajte me i poverujte mi. Mi ne želimo da umremo.
Mi samo želimo da ta bol prođe zato što volimo život. Mi želimo da budemo nasmejani, mi želimo da budemo srećni, mi želimo da budemo deo društva, da imamo prijatelje, da imamo partnere, mi želimo da volimo sami sebe. I mi tada volimo sami sebe na neki drugi način. I vrlo često uverenja koja imamo, koje nas dovedu do ruba egzistencije u tom psihičkom smislu, nisu naša. I ono što je najbitnije je sljedeće. Pod broj 1, da ne krivite sebe. Ukoliko se osjećate kako se osjećate, nemojte da mislite da ste slabi, nemojte da mislite da ste krivi, nemojte da mislite kako ste najgori na svijetu i kako jedino vi imate taj trenutni izazov. Pod 2, niste sami. Ovo je najbitnija moguća stvar i ako poruka ovog videa treba da stane u dve reči, to su ove dve reči. Niste sami, dragi ljudi. Nek vam ja budem primjer, nek vam budu primjer milioni drugih ljudi koji su prošli kroz to iskustvo, izašli snažni, srećni, samouvereni, zadovoljni. I znam da je teško čuti ovakve reči i prihvatiti ih istog trenutka nekada kada smo loše, ali voljeni ste od strane Boga, univerzuma, voljeni ste od strane svoje porodice. Razgovarajte s roditeljima, razgovarajte s bratom, sestrom, prijateljicom, razgovarajte sa nastavnikom, razgovarajte s lekarom opšte prakse ako treba. Vrlo često će nam se suicidne misli, ta težina emotivna odrazli kroz bol u glavi, kroz bol u stomaku, kroz dijareju, kroz povraćanje, kroz takve neke fizičke simptome. Kad pođete kod lekara opšte prakse, razgovarajte s tom osobom i kažite kako se osjećate. A ako se baš ne osjećate ni malo prijatno da razgovarate sa bilo kim od ljudi u okruženju, ja sam uz pomoć svoje drugarice Danijele i Daco, puno ti hvala za ovo, u moje lično ime, od strane svih ljudi koji će ovo gledati, istražila, to jest ona je istražila, a ja sam ovdje i zapisala određene brojeve telefona na koje možete se javiti, gdje će vam se javiti neki divni ljudi, gdje će porazgovarati s vama i gdje će vam sigurna sam pomoći. Evo, ja ću sada pročitam brojeve. Našli smo za razne zemlje našeg regiona. Ja ću sada da pročitam brojeve i ostavit ću vam i linkove. Moja divna Danijela se potrudila da mi nađe neke od linkova, tako da će ispod ovog videa ići i linkovi određenih organizacija. Ja ću vam sada pročitati određene brojeve. Nacionalna SOS linija za prevenciju samoubistva u Srbiji. Broj telefona 011 77 77 000. Centar Srpske Srbija 080 03 00 303. Hrabri telefon Hrvatska za decu 116 111. Hrabri telefon Hrvatska za odrasle 080 08 000. Za Bosnu i Hercegovinu nije postojao telefon za prevenciju samoubistava, ali postoji SOS helpline 080 05 03 05. Makedonija 080 01 22 22. Za Crnu Goru nismo mogli da nađemo, ali uvek možete pozvati hitnu pomoć ili policiju i sigurna sam da će vam i oni pomoći. Ako ne hitnu pomoć i policiju, mislim da čak i vatrogasce možete da pozovete. Želim da vam kažem da uvek možete da pogledate videa kao što su ovaj, videa kao što su videa Ane Bučević ili mnogih drugih učitelja koji će vam reći kako možete samostalno da se izborite nekako sa tim mislima, sa tim željama i porivima. Moja poruka svima vama jeste da kao neko ko je prošao kroz te periode više nego jednom i više u različitim uzrastima. Bila sam različitih uzrasta kada sam prolazila kroz različite te periode. Moj zaključak je zaista takav da mi ne želimo da umremo, mi želimo da živimo i iz želje da živimo bolje
javlja nam se strah da se to neće desiti i onda nam se javljaju te suicidne misli. Iskreno se nadam da će vam ovaj video služiti. Za sve divne ljude koji nemaju ove izazove u životu, ja vas molim od srca da ovaj video podelite s ljudima za koje mislite da možda imaju trenutno takve misli u svojoj glavi, da ga podelite na društvenim mrežama. Ja ću imati jednu kraću verziju koju ću postaviti na svom Instagramu sa brojevima telefona ispod. Ostavit ću linkove svih ovih organizacija koje sam nabrojala. Dragi ljudi, niste sami. Imate moj Instagram profil donja crta Lady Ed, la, kao Lady na engleskom, LADYED. Pišite mi u inbox, pišite mi na e-mail, pišite nekome kome verujete. Nekad je zaista potrebno da se čovjek poveri potpunom strancu. Niste sami, niste krivi. I tu smo jedni za druge, da jedni drugima budemo podrška, da jedni drugi uhvatimo za ruku i možda nisam fizički trenutno pored vas, ali sam apsolutno celim svojim srcem i svojom dušom uz vas. Volim vas do neba, šaljem vam more, more ljubavi. Iskreno se nadam da će ovaj video pomoći mnogima. Hvala vam puno što ćete ga podeliti, hvala vam puno što ćete pričati ljudima o ovome, hvala vam puno što ćete mi pomoći da razgovaramo o suicidnim mislima, hvala vam puno što ćete sigurno biti deo lanca koji će promeniti statistiku samoubistava mladih ljudi u našim krajevima i hvala vam što ćemo promeniti živote ljudi zajedno, ljubavlju i podrškom, da ne dolazi do onih teških, teških iznenađenja i porodica koje ostaju obeležene do kraja života u patnji i pitanjima zašto. Volim vas, dragi ljudi, volim vas do neba i želim da vas podsjetim još jednom, kao i uvek, da zaista toliko divnih razloga za život imate. I znam da nekad izgleda neki trenutni izazov da je toliko strašan, da je nepremostiv, ali nije. Zajedno možemo sve. Sam ja mogla da premostim tri puta u svom životu i da sada postanem učitelj pozitivne psihologije, možete i vi, 100% sam sigurna, a ako ne možete sami, evo toliko zaista stotina načina da potražite pomoć i niste slabi ako je potražite, već ste hrabri. Hrabri ste za sebe, hrabri ste za svoju decu, za svoje roditelje, za svoje partnere, za svoje prijatelje i za ceo svet. Jer sam ja primer vama, vi ćete biti primer nekom drugom i tako u krug ćemo biti primer našoj deci. Volim vas do neba i ostajte mi zdravi i nasmejani. Ćao, ćao!